sasvim normalan život, sve do trenutka kada mu je majka preminula. Od tada, svakim danom, otac mu posvećuje sve manje i manje pažnje. Marko se, nažalost, okreće lošem društvu i postaje zavisan od loših navika. Jedino što mu je ostalo su njegovi prijatelji koje nesvesno odbacuju od sebe. Marko, molim te, prestani! Ćuti, ni ti, ni naši prijatelji ne znate kako mi je. Ono je jedino što može da mi pomoći. Znam, žao mi je što ti je majka umrla, ali moraš da prestaneš. Molim te, dopusti da ti pomognem. Jedini način na koji možeš da mi pomogneš jeste da me ostaviš na miru. Iako prijatelji pokušavaju da mu pomognu, on to ne vidi. Tuga ga potpuno zaslepljuje. Ne znam, ne možemo ti tako da kažemo nekom, upešće u nebolju. Da li iko zna, zašto on to radi? Da. Janko, ti sam u najbolji prijatelj, da li ti znaš? Da. Od kad mu je mama umrla, tata ne obraća pažnje na njega. Samo ostavi pare na početku nedelje i ode na posao. Je strašno. To moramo da prijavimo nekome. Da, ali kako, kada? Pa ne znam, moramo nešto da smislimo. Sada ne čim. Pa zaravno, moramo nešto. Ljudi! Moramo prvo da nađemo Marka i da popričamo s njim. Da, ajde. Ajmo! Ostavite me na miru. Kakav mir? Ti misliš da će ova glupost doneti mir? Nego šta će? Ne želim više ništa da radim. Ali ceo život je pred tobom. Imaš priliku da učiš, da voliš. Da putuješ. Da se družiš. Da! Ne možeš da se prepustiš tome. Ti moraš sebi da pomogneš, a mi smo tu da te podržimo i da ti isto pomognemo. I tada je Marko shvatio da nije sve tužno. I shvatio je da postoji sreća u životu i da svako može pronađe tu sreću i da će prijatelji biti tu zauvek sa njim, da ga podrže u svim usponima i padovima.